Oni su prva dva kola izgubili, što nas ne bi trebalo mnogo da interesuje, nas interesuje isključivo naše dvorište i naša ekipa. Izgubili su na nezgodnom gostovanju protiv Dunava u Staroj Pazovi, izgubili su kod kuće od dobrog borca iz Zemuna, tako da to i nisu njihovi neki kiksevi, oni imaju njihove, verovatno, probleme, njihovu ekipu, što nam ne bi trebalo mnogo da znači. Naša ekipa je spremna, ako bude sve kako treba, bit ćemo sigurno u kompletnom sastavu do petka, kažem, imamo još nekoliko treninga, tako da se mi spremamo, moramo da, pred nama je cilj da overimo ovaj break iz Surdulice, koja je bila jedna utakmica baš zanimljiva i rezultatski, i sa dosta dobrih poteza, da ispravimo sve te greške što smo imali, sigurno je bila velika greška, primili smo 106 poena, to je što je preterano, ove nedelje radimo na odbrani, tako da bi trebalo da to sve izgleda bolje u subotu.